Dobrý den, poštovani gledalci. Ovo je emisija Svjedoci istorije. Večeras imam gosta koji nije uobičajen za javno prikazivanje. Ponekad ga bi bilo u novinama, ali nikada na ekranu. Radi se o Voji Gačiću, vođi partizanovih navijača u mladosti i u srednjim godinama. Danas, naravno, to više ne može da radi. Ali je i dalje fanatično vezan za crno-bele, nikada nije propustio ni jednu utakmicu, putovao je po unutrašnjosti, pratio svoje ljubimce, naravno propagirao je Partizan i učlanjivao u klubove navijača Partizana u svim republikama nekadašnje Jugoslavije. On, još jedan Valjevac, nažalost on, i jedna žena koja je lutački volao Partizan, svi su je od mila zvali Keva. To su bila ti najfanatičnija navijača Partizana. Ostao je samo Voja, na sreću vitalan je još i dugo, još će dugo propagirati Partizan, naravno i gledati njegove utakmice. A kako to izgleda, kako izgleda Partizan i kako izgleda ta strast i ljubav, vidjet ćete u njegovom izlaganju. Voja, moram da te pitam, kako se osjećaš u ovom ambijentu crveno-belih, obzirom da si, da se SOS kanal nalazi ispod zapadne tribine Zvezdinog stadiona, a ti si ovdje uglavnom uvek bio samo na severu i nigde više? Na jugu. Bio sam i na severu, a bio sam i na jugu. Ovdje sam ja i dolazio, sve derbije gledao, do 102. derbija. Onda sam prekinuo da dolazim, zato što je takvo obezbeđenje ovdje da me tera da idem do Banjice peške i onda mi dodjelo više ne dolazi na Zvezdin stadion zbog toga. Inače bih gledao stalno derbije. Ali na Partizanovom stadionu gledaš? Partizanovom stadionu gledam. Da, da. Kako se dogodilo to da si zavoleo crno-bele, a ne recimo Crvenu zvezdu, pošto si ti iz Posavske Dubice, a tamo se za Zvezdu navija malo i po nacionalnoj liniji? Pa znate šta, kao ratni siroč, moj sirotelj poginuli u ratu i bio sam u domu ratne siročari, mi smo, pošto smo partizanska deca bili koja su donijeli partizani u te domove ratne siročari. Mi smo, slušajući radio, zavolili Partizan. I tako mi se usadila ljubav prema Partizanu, a još više kad sam čuo da moj brat navija za Partizan, a jedan navija za Zvezdu. Jedan Partizan, brat za Zvezdu, a jedan za Partizan. Jeste. Delimo se s ovoj, to su naše deobe. Reci mi, dolazi, dovodi to u Pančevo, tu ti učiš zanat i počinješ da dolaziš na stadion JRA. Pa 59. godine sam voleo, što sam došao u Pančevo, što mi je bilo blizina Beograda. Tu sam išao osnovnu školu, zvao Jovinu. Znači, počeo sam od osmog razreda, ne, od osnovne škole sam išao ja u Kostajnici, Bosanskoj. Aha. Pa smo odande išli na utakmice, begali smo iz doma teretnim vozom do Zagreba. Pa smo u Zagrebu gledali, kad god igra Partizan, smo išli u Zagreb. Pa smo zbog toga dobijali kazne, klečanje na šljunku i šta ti ja znam, neki rad i šta ja znam. U školi? U domu ratne sviđače. A ovdje kad smo došli u Pančevo, onda smo išli, pošto nije bilo tako prevoze kao što sad ima. Mi se uputimo u skoro ceo razred i išao peške da gledamo utakmicu. I nazad peške. Pa to zato mi smo bili mladi ljudi, uzmemo po kifle i zadovoljstvo je bilo da se gleda Partizan i Zvezda. Gledao si i ti i sve ostale utakmice? Ja sam dobio sam i zato prekore, zbog toga što sam ja begao od kuće, ne javim se bratu i snaji kad ja idem na utakmice. I onda oni mene čekaju. A od koga si bežao? Pa begao sam da bi gledao utakmice. Nisam begao od ne znam čega, ja sam i škole nisam begao, u školi sam bio redovan, ali kad ima utakmica onda se znao da mi je mjesto na stadionu Partizana.
a tvoju odanost Partizanu, svi su znali u tvom okruženju, pa i u školi, kasnije i na radnom mestu. Pa znate šta, u školi su znali, a gde, kasnije kad sam završio zanat u Zeninu, sam učio za poljoprivrednog mehaničara i tamo sam isto vodio grupe navijača. Ja sam bio u internatu i okruženje moje i tako smo išli mi sa šinobusima za Beograd da bi gledali utakmice. I odavde, mislim, nije prestajalo uopšte više pitanje odlaska na utakmice. Mi smo se uvijek snašli i uvijek kad ima utakmica Partizana, mi idemo zajedno. A što je naše društvo bilo bogatije, to je i komfor bio veći, imali ste i voz do Beograda i autobuse i redovna linija i vanredna. Posle je bilo lako, tamo od 60. godine je bilo lako, ali do tada je bilo... Jesi bio na nekoj utakmici kad je bilo tako malo gledaca zbog onog silne niskih temperatura, bila je neka utakmica. Ja sam bio na ono Zvezda Partizan 4-3 za Zvezdu, to je bio januar 47. godine. Bilo je minus 17, strahovito je bilo hladno. Bila sjajna utakmica, 7 golova. I tada je bilo 20.000 gledalaca. Naravno, uglavnom mlađi svet je bio, oni ljudi kojima se krv razredila malo, nisu je, im je bilo suviše hladno. Pa znate šta, ja sam gledao utakmicu Partizana, gde smo mi, nas je bilo 20 na stadionu Partizana. Mi smo palili novine. Da se grejete. Da se grejemo, palili smo dole, tako da su mi sve ove zanutice bile ispale, ali sam gledao utakmicu do kraja. Nisi mogu. To nisam, da. Sad, međutim, sada više ne mogu, zato što kad je hladno, minus ne mogu. A reci mi, to je bila prvenstvena utakmica? Prvenstvena utakmica. Partizan pobedio? Prvo kolo, mislim, bilo je prolično. Jeste, Partizan pobedio. Pobedio je. I kad si Partizan osigurao pobedu, a ti tebe hvatali za nutice, onda si krenuo za Pančevo. Jeste, jeste. To je bilo, imali smo to, dobre prevoze, u prevoze je bilo ugrejanje, odmah smo se ugrejali tu i tako. Gledamo što pre da se vratimo kući, zbog same zime, zbog svega. Ti si bio veliki propagator Partizana u svakoj sredini u kojoj si i bio si poznat po tome što se učlanio veliki broj pristalica i onih neopredeljenih koje si ti vrbovao, učlanio si da budu pomažući članovi Partizana. Partizan imao vrlo mnogo klubova, prijatelja po celoj bivšoj Jugoslaviji. Za ne verovati, jeste, ja sam do sada, još uvijek učlanio, do sada sam preko 10.000 navijača učlanio u Partizan, jer sam ja, računam i ranije smo imali za košarku i za vaterpolo. Ja sam bio prvi predsednik navijača Partizana, kluba navijača Partizana vaterpolo, koji je bio tad osnovan. Pa čak i u Beogradu sam jedan od osnivača kluba navijača Partizana, bio u domu Jugoslavijske narodne armije. A za neverovati je da smo mi u Hrvatskoj, u staroj Jugoslaviji, ono našoj bivšoj Jugoslaviji, lepoj, najviše klubova imali u Hrvatskoj. Za neverovati. Kako to objašnjavaš? Pa objašnjavam ovako, u Kninu, na primjer, u Kninu je bio Pop Đujić zbog četništva. Ja mislim, možda grešim, ali mi smo bili ovamo Kordon Banija. A to je Knin je bio Crvena zvezda. Knin je 100% Crvena zvezda. Da. Pa da vam sam kažem ovo, kad se otvarao poljud, kad se Plinara zatvarala stadion, ja sam... Bio je Luštica kod nas u Panču, u klubu navijača Partizana Panču. Mi smo dali poklon klubu novčani za otvaranje stadiona. Kao što sam dao i za Zvezdu Ciglice. Da. Ja sam isto učestvovao u izgradnji Zvezdnog stadiona. Tako da. Ja Zvezdu ni ne mrzim danas. Da. Ne volim da je bolje Partizana, daleko od toga da se mrzi. Imam ja puno prijatelja navijača Zvezde koji su samo mišljali, ja nisam znao da je Zvezdaš.
ajde gledaj Partizanove utakmice. To je bilo druženje, nije bilo mržnje. I po tome, ja mislim, zbog toga, ovaj, što je u Kninu bio Pop Đujić, tamo su više bili ljudi naslednji zvezdi, jeste zvezda. E, kad je bio taj, u zadnja utakmica, nama se obećali da će nas kao oni podržati i čuvati šta ja znam. Ovaj, i kad se završi utakmica, oni se pobjegli. Ostali su nas sa Ajdukovcem, mi smo bili napadnuti prvi put od navijača Ajduka. E, to onda kada su uleteli navijači u teren, kad je bio Miloš Milutinović trener, kad su morali da... Ne, tada je bio ovaj trener ovaj Ante Mladnić. A? Tito je još bio Ante Mladnić, oni se nisu mogli pomiriti. Pa jedan od najvoljenijih trenera je bio Ante Mladnić. Da. On je kod nas u Panču došao 11 sati noći sa futbolerima, pa se utakmica sa Željčarom ili Olimpijom, ne mogu da se setim. Mi smo njih čekali, ovaj, 3000 ljudi u Panču čekali da dođe. I to je bio takav doček, to je tako smo i napravili ovaj, kulturno-umjetničku zabavu i sve to, posle smo ih odveli na večer, normalno kao pravi domaćin. To, i oni su nas napali na rivi, ali ja sam, ovaj, i posle ja bio tada, bio vođa. Ja sam, bili su organizovani vozovi koji su put, ovaj, u Split nikad nije bilo više ovaj, navijača Partizana, nego te godine. Ja. Nikada više, tada je Tito zadnji put bio, nas je Mornarica čuvala, ali na kraju utakmice ovaj, mi smo znali, mi nismo dolazili sa beogradskim registracijama. Mi smo znali ranije kako su zvezdaši prolazili, pa onda mi smo se čuvali. Da, ja sam doveo iz drugih gradova, Kraljevo i šta ja znam, iz Panče, Vrsa, iz Novog Sada, iz Beča i Transa, mi smo išli. Tako da ovaj, od tih navijača Partizana koji su bili tada sa mnom u utakmici, imao sad upravo Partizana. Navijači koji su sad upravo. Pa da, i zato kad god kaže, Vojo, ti kad dođeš u Partizan, to je tvoja kuća. Što vjerujem da Zvezda radi za svoje navijače. Da. Tako ali, da. Ovaj... Nema ljubomore tu. Da. Ali vidiš, Zvezdini navijači su sada ušli i u skupštinu kluba i postoje neke zahteve i čak daju smjernice da se Zvezda izvuče iz ove krize. Oni imaju jednog lidera koji tu dominira. I ne znam da li će sada Lukić uvažiti njegove ideje o reorganizaciji kluba ili neće, ali u svakom slučaju predstavio je određeni faktor u klubu. Pa ja iskreno kažem vam, ja se radim da Zvezda krene dobrim putem. Ja bez jake Zvezde nema nijakog Partizana. Tu nije kurtoazija da se to kaže sad tako. Da. Nego... Ja se ne radim njihovim uspjesima na domaćem terenu. A kad su bili osvojili titulu šampiona sveta, ja sam ih gledao sve utakmice i drago mi je da su postali. Tu nema ljubomore, imam puno zvezdaša prijatelja s kojima radi, s kojim živim zajedno, delimo i dobro i zlo. Nemoš ti. Ali da izađemo da se peckamo, normalno. Povod je sport da se druže ljudi, a ne da ratuju. Po meni je bilo, izgubi Partizan, izađe na korzo, da me izlazaju dobro. Oni se našale sa mnom. Kasnije ja izlazim nedelju dana, kad Partizan pobedi, ja njima nedelju dana vraćam dugove. I onda često puta, ovaj, postao sam dosta vičan vicevima i svega, napravim svašta, da, kako da vam kažem, oni i ne izlaze više. Ali, mi smo imali jednu karizmu. Mi nismo emitirali zvezdaše. Mi smo imali svoje. Ja sam se divio kad zvezdaše napravio koreografiju. I svaka im čast, mi zadnjih par godina, ne računajući ove dve, ali mislim, kakvi, to je neverovatno. Ali mi smo išli sa pesmama, mi smo imali više duha. Mi smo više šale imali. I zato su naše pesme lepše. Možda ono Zdravko Čolić je ona zvezda. Ta, i meni se sviđa, ja je peva. Kapirate? A kako objašnjavaš, pošto si ti od prvih dana pratio i razvijao se sa tom i uvećavao tu grupu pristalica, da kažem, navijača,
Kako si izrodilo i kada možeš i otprilike da kažeš od kad počinje da datira ta animoznost između naša dva najveća kluba? Pa znate šta, do Miljanića je bio Partizan jači od Zvezde. Ne mislim samo u rezultatskom timu, po rezultatima, nego i po masovnosti. Partizan imao onda više navijača i šta ja znam. Van Beograda. U Beogradu je uvijek Zvezda imala više navijača. I dan danas ima mnogo više navijača. Međutim, mene radio što neki talas navijača Partizana je pljusnuo tako da mislim da će se to vrlo brzo nadoknuti, ali samo i u Partizanu treba da naprave, da imaju marketing kako treba. Zvezda uvijek ima bolji marketing. U klubu su imali šlipa fudbalskom prema Partizanu što se tiče toga. Kao košarkaški klub Partizan prema Zvezdi. Znači tu je velika razlika. Kako mi Zvezda u fudbalu sa marketingom i sa nekim rezultatima, tako mi u košarci. Međutim, u zadnje vreme se i to menja i to je dobro. I to je dobro. A šta je Miljanić donao Zvezdi? Koju prevagu? Pa bila je Liga šampiona. Miljanić se sviđao kako je navijan. Kako vodi navijača. Jer mi posle Hajduka 6-1 mi smo pevali, nismo, i on je došao, kaže, ti moraš da budeš vođa navijača Zvezde, kaže, donio mi neki poklon, normalno koji nisam teo da primim, dao sam odmah nekom detetu, neko odnese dam nekom zvezdašu. Rekao sam, ti možeš da kupiš trenera, možeš da kupiš fudbalera, ali navijača Partizana nemoj nikad da pokušaš da kupiš. I kaže u meni, kaže, svaka čast. On je mene obećao i pola plate u firmi što sam imao i da ću da imam dok sam god živi ložu na zapadu. Ja sam rekao, ne možeš ti mene političare, možda kupiš futbalere, trenere, ali ne možeš da kupiš navijača Partizana. Navijači su velika snaga jednog kluba. Naravno, na prvom mjestu su igrači, na drugom navijači, na trećem mediji, na četvrtom da dolazi rukovodstvo, predsjednici klubova i ostalo. Ali bez igrača i navijača nema. Naravno i medije, štampe i televizije, radija koji objavljuju da će biti događaj, pa onda isprate taj događaj, se izvešta ima, pa komentarima i tako dalje. To sve animira javnost i ljudi dolaze na stadion. Jeste. Vojo, kad si bio najsrećniji kad je Partizan ostvario neki trijumf? Iskreno da vam kažem, najsrećniji sam bio kad je Partizan tukao Zvezdu 7-1. 7-1? 7-1. To je davno bilo, da. Tad sam gledao, tad sam bio sretan, mislim bio sam i onda dete. Ali i dan danas me to nosi i isto 5-0. 5-0, kad je bilo zadnje. Isto mi je teško bilo kad smo mi izgubili Zvezda ovdje 6-1, kad igrao neki Čičić, a im kaže Pičić. I šta ti ja znam, ko sve ne igrao onda u Partizani, na Zvezda ovdje nagrmi, tako da sam otišao. Da si pokisao, jako nije bilo kiše. Jeste, tačno tako. A je li, a tu pamtiš onu 5-0 kad je Galić dao 3 gola i Vislavski 2? Da. To je bilo sjajno. 5-0, zapamtio sam to i utakmice isto. Tad nije bilo ono, obično smo mi prepuštali jug zvezdašima. Jer Zvezda još nije imala svoj stadion. Pa na sever se zatekao jedan zvezdaš i tako je psovo, tako mu je bilo krivo ono. I bili su tad u modi šuškavci. I on je psovo, ja sad pomaknem se i pomokrim se u džep gdje je imao cigarete 57. I ja sam povučen tamo par koraka i dođe i ova, kad se ono krenuo da udari mene, on udari od najjačeg od sebe. I tako da je ispalo to malo i smešno i žalostno, a i veselo. A i tu sam utakmicu zapamtio, jer na Partizanovom stadionu su 50 puta pustili jednu istu pesmu Marina, Marina. Aha, pamtiš to. To je bilo, pamtiš kako da ne. Ko su bili tvoji ljubimci u generacijama, recimo onoj prvoj, da kažemo, ili onoj Bobekovoj, on je Letimi. Bobek, Čajkovski, Zebec, Valok,
Bruno Belin, Lazarević, golman... Stojanović ili... Ja mislim da je Stojanović. Stojanović. Da. Posle su... Zostavio si jednu veličinu. Milana Galića, posle pa... A Galić je kasnije, ali da. U ovoj generaciji izostavio si Miloša Milutinovića. Miloša Milutinovića, pa Matekala, pa Brozovića, pa bilo je to divni ljudi. Znate šta, u ovim situacijama čovjek ne može da se prisjećati, ipak pa se da, ne, da nešto kada to je istorija. 60, 50 godina i 55 godina ići na utakmice. Ja sam ranije znao sastave sve, sad se ne interesujem uopšte. Da. Ja sad više ne znam. Sad nema standardnih timova, sad se ne zna ko... Sad se to menja stalno iz dana u dan i mene to više ne interesa. Veliki promet, prodaju se. I Dinama i Veleža i sve to. A isto mogu da vam kažem, od mene je počela najviše i od Mića Koljeća, on je sad radio upravi Partizana, se radi sa navijačima, klubovi navijača. Da. Ja sam rekao da su u Hrvatskoj imali najviše navijača, ali mi smo imali i po Vojvodini i po Srbiji, Kruševac, Požarevac, Novi Sad, Pančevo, među prvima, mi smo bili onda dosta jaki, ali blizina Beograda uvijek čini svoje, kako u pozitivnom smislu, tako i negativno. Ali eto i dan danas mi se družimo, idemo na utakmice zajedno, kad se viđamo, pozdravimo se i mlađe generacije prihvataju to, tako da kad su neke proslave, mene zovu i u Novi Sad i u Loznici i u... Na utakmicama se prodavao Partizanov vesnik se prodavao za onaj sombrero čuveni. Da, on da, da. Prodavao da, stotine primjeraka. Znate šta, ja sam, kako da vam kažem, u to vreme, živjeti za Partizan kao i danas. Ja sam sad najsretniji čovjek na svetu, jer sam dobio samo od dva kluba iz Partizana 5 titula. A da ne kažem vaterpolo, da ne kažem... Pa 25 titula imamo ove godine. Što u kažeš, sportu. 25 titula? 25 titula. Daj, molim, i to sve kad sabereš i kuglanje, i rukomet, i odbojku, i hokej. Mi smo ranije išli da gledamo i hokej na taš. Da. Mi smo ranije gledali vaterpolo na taš. Pa sve smo gledali. I išli smo i na Banjicu. Da. Svugdje smo išli mi, kakvi, to je... Mi pripadamo jednom sportu. Pa zamislite, peške idemo sa fudbalske utakmice do hale sportova u Novi Beograd. I pevamo, nije bilo tad navijača, Zvezda bila mnogo jaka. Nama daju karte, ajde Pančevac podeli to, svima podelim te karte. Nema da se pro Kića, Praja, idemo da gledamo Parčića, idemo da gledamo Žukića. To su bili bre, Zečevića i šta je, to su bile vedete. I onda su postali, osvojili smo prvu... i sa Rebom smo osvojili prvu titulu, bre, pa to mi je ostalo jedno u kući, u ramljenje, to je... I znate šta je, ima, mi smo navijači Partizana, imamo neku karizmu u sebi. Nam je jedan dugo poštujemo i ceni. Ja nikad nisam rekao da ja više volim Partizana od njega, ili od vas, ili bilo koga. Ja sam jednostavno tako što ne mogu da sakrim. A bilo je isto situacije kad smo tukli ovdje Zvezdu, kad je Bjekoš dao u zadnjoj minuti gol. 2-1. 2-1, da, da. Onda sam ja vodio 10.000 navijača na... A Zvezdi je predsjednik bio Bugarčić. Da. A do tada se nije ni išlo na konje. Mi smo tad prvi put išli na konje. I ne daju priče, ja sam vidio tuku, a mi od doma sindikata, jedna grupa koja je došla tamo, kaže nemojte ići, kaže vam policija tuče. Reko, bez brige budite, bit će 3-1. Kaže, kako? Idem mi tamo, ja kozaračko kolo doma sindikata. Širi kolo, kozaračko lolo. I oko policije, opkolimo mi svi. I pevam i vićem 3-1 i ajmo sad kući. I svi smo mi pošli, odmah smo prekinu. Kaže, šta kako sad nije bil tuč? A onaj komandir pitao svoj, kaže, šta da radim, igraj kozaračko kolo. Kaže, pusti. Dođe meni jedno vojno lice, kaže, jeli, kaže, šta si ti? Rekao, ja sam navijač Partizana. Odakle se, rekao, iz Kozara. Pa kako se sjetio da prođeš oko spomenika, a da te policija ne dira? Rekao, ne prijatelje, moraš da nam udriš. Ne znači sila, uvijek ništa. I ovo je bilo isto. Kad idemo negde,
vodi navijače u Zagreb, u Ljubljanu ili bilo gdje u Skoplje. I kad je bilo ono, kad su Šiptari u Skoplje, kak i ja sam zustavio masu Šiptara i rekao, gdje ćete za mnom. Kad su oni vidjeli da ja tako slobodan, policija je jurila sve pod ratnom spremu. I ja odveo na utakmicu, ostavio sam mog Fiću, kod Tome Kaloperovića, autobusa Partizana, parkiranog, i oni meni kažu, šta ćemo sa njima, sa ovima na tribina. I rekao, nijedan Šiptar neće da vam uradi ništa. I verujte, zahvalnost policije mene 50 km otprata i dobio sam večer. Ja i moji još četiri druga. U Fići sam vozio petero nas. U Skoplje da idemo da gledamo utakmicu. Živa istina. Bilo je nerešena utakmica, ali mogu da vam kažem, taj dan sam i sa Šiptarima proveo vrlo lepo. Nikome nije dirao, bilo je jako lepo. Delili smo i cigarete, i grože, i sve što smo onda, ja sam i pokupio tamo na onaj plato ispred mosta. I tu smo pričali, išli zajedno na utakmici to. A najtužnija mi je stvar bila kad je Dragan poginuo, Mance. Kad je Mance poginuo? Kad je Mance poginuo. Jel si bio na toj utakmici posljednje njegove pogibije? Jesam bio, sam pala ideja da skupim pare za spomenik i uhapsi me policija. Ja sam skupio puno para, pun šešir, ja i još jedan dečko. Ali izabrali smo između nas troje da odemo, da odnesemo upravo te pare. Međutim, pre nego što smo mi i završili sakupljanje, mene su uhapsili, odveli kod Zečević. Kaže, znaš, ti to ne smeš da radiš. Rekao, nisam znao, aj sad ovoga tri puta ćemo oprostimo. Uzeli, prebrali te para i onda je Partizan dodao i napravio Mancev spomenik. A mogu još nešto da vam kažem. Generacije sa navijača Partizana vodio na groblje Mance. Kad god te nedelje dođe na utakmice ili subote, Partizan izgubi. Od bilo koga ne. Kad idem ja na groblje. Ma nije moguće. Eto, verujte mi, nijednu nisam pobjedio utakmice. Kad sam god ja vodio grupe navijača na grob Mance, Partizan nije pobjedio. I rekao sam, od tad više ne idem na Mance grob. I od tad nisam išao. Vidimo, sigurno jedno 10 godina nisam bio. Kako ocenjuješ ovu generaciju koja je osvojila dve duple krune prvi put u istoriji Partizana za 60. Znate šta, 4 godine. Ja jako cenim i veoma se radostam, ne samo ja, nego mnogi. Nego mene tuga boli što tako malo publike ima. Mene tuga boli ovdje na Zvezdnom stadionu što ima malo publike. Jer zavladalo je neko zlo među navijačima. Volio bi kad bi to, ili kad bi moglo Fudbalski savez, ako bi ovo moglo da dođe do njih, da utakmice Partizana i Zvezde budu odvojene, bar po jedan dan. Da istog dana ne igra Partizan i Zvezda na stadionu. Iskreno vam kažem, volim kad bi Zvezda svoju navijače imala, mi imamo svoje navijače. Zašto moramo da vidim pod ratnom opremom kad idem utakmice u Stepin šta će da se dešava? U velikim gradovima, u metropolama je tako, recimo u Londonu, ona je iz kvarta Chelsea, a on ne ide da gleda West Ham, ne ide da gleda Arsenal. Svaki deo Londona ima svoj fudbalski klub i njemu pripadaju oni koji žive u tom okruženju. I nema svađe, ne dolaze oni da gledaju druge i drugi ne dolaze da gledaju njih. Ja bi više volio tako. Bez obzira kako bi to bilo, ali bi bilo sigurnije, bilo bi više gledalaca. Kad bude Beograd imao 5 miliona stanovnika, možda će biti tako. Pa i ne mora, znate šta, ako bi bio Beograd sa 5 miliona, ja mislim da Partizan srž navijača čini sa strane. Srž navijača, to gledajući. I sada nešto kao, on plati put, ono i treba da ide u butik da kupi nešto. U butiku skupu. Jesu se ne rekao gdje je Zvezda u prednosti. Ona daje svoje za 1900 dinara, a Partizan daje za 1500. Kako ja mogu sad ja da? Jeste, original 10.
Pa ti kažeš ovim u klubu? Pa rekao sam i na zadnjem sastanku kad sam igrao sa Zvezdom da moraju da to poboljšaju, da izmene neki svoj stav. Možda je Partizan dao to navijačima da oni prodaju i da uzimaju taj novac za sebe i za svoje putovanja i tako dalje, pa su oni udarili te cene, inače neobjašnjivo. Pa znate šta, tu ja ne znam to. Ja samo znam da su ovi sadašnji navijači jako su složni i to je masa, to je uragan. Kao Zvezda što je imala pre 2-3 godine. I sada ima Zvezda navijača. Ali ova situacija je poljuljala. Međutim, stvarno bi zahvalio ovim navijačem Partizanu. I upravi normalno. Za ovo, ova godina je bila izuzetna i prošla godina. Da tako želim i Zvezdi uspjeh. Verujte mi da želim. Da vam nešto kažem ja. Ne može da ja se radim ako komšija crkne kravu. Pa naravno. Ne može to da se radi, ali treba postaviti ljude na pravo mesto i ja mislim da će biti u stanju ta Zvezda, je ipak gigant. Ali to zakazivanje, ajmo da se tučemo motkama i lancima u toliko i toliko sati tu i tu. To je sasvim suludo, to normalni ljudi ne mogu da urade. To je ili neki bolesni fanatizam koji se logikom ne da objasniti kao nijedan fanatizam, ali nije to zdrav odnos, nije to izraz ljubavi i odanosti klubu, to je nešto patološko u ljudima, neko zlo. Znate šta, ima dosta, ranije štampa je mnogo uticala na to, da je telegraf, nedeljni telegraf je dosta pisao o tim negativnim pojavama, čak su i zakazivane tuče. I šta ja znam. Tako da... Vojo, morat ćemo da završimo. Ništa. Isteklo je vreme. Hvala ti, bilo je lepo čuti ovo što si ti nama rekao. Govorio si iskreno od srca i hoću da verujem da želiš da se Zvezda vrati na pozicije na kojima je inače mesto i po tradiciji i po onome što značimo u srpskom narodu. Pa verujte mi da to nije zbog toga što sam ja sad ovdje. Ja to kažem i mojim drugovima. Nema veličine, ja se ne radim ničemu ako ne pobedimo Zvezdu. I oni se nemaju čemu raditi ako ne pobede Partizan. Tako da je glavni iz svega toga motiv je sport. I sport treba da pobede na kraju. Slažem se. Poštovani gledalci, evo vidjeli ste kako fudbal i kako se svoj klub doživljava jedan od navijača koji ne spada u kategoriju običnih, nego onih najdrastičnijih, onih fanatičnih, za koje ne postoji prepreka ni sneg, ni hladnoća, ni žega, a pa čak ni to da se pešicama dođe od Pančeva do Beograda i nazad. Hvala vam što ste se družili sa nama. Vidjet ćemo se kroz 7 dana.